izgradnje autoputeva u Srbiji, koridora 10 i 11, učestvuje više firmi od broja kilometara koji se grade. Prema istraživanju Insidera, na oko 220 km potpisano je oko 500 ugovora sa izvođačima i podizvođačima. Samo 20 firmi ili konzorcijuma ugovor je dobilo na tenderu, dok su sve ostale firme angažovane kao podizvođači bez tendera. Ovo je, prema istraživanju Insajdera, već godinama prostor za različite zloupotrebe. Mehanizam funkcioniše tako što država ili direktno ili preko svog preduzeća Koridori Srbije angažuje firme izvođače. Koridori Srbije izvođače biraju na tenderu, zatim propisuju načelne uslove koje bi trebalo da ispunjavaju podizvođači i tu, kako tvrde, njihova odgovornost prestaje. Izabrani izvođač sam bira veliki broj firmi kao podizvođače. Podizvođači dalje, opet bez tendera, biraju dodatno svoje podizvođače. Jel postoji neka vrsta nametanja toga? Pa ima i toga. Ima i toga? Da, ima i toga. Kaže, želje slušalaca razne. Koridori Srbije navode da njihova odgovornost prestaje onda kada izaberu izvođača. Nadležno ministarstvo kaže da njihova kontrola prestaje onda kada odgovornost preuzmu Koridori Srbije ili kada se izvođači izaberu putem međudržavnih sporazuma. Da li vi mislite da je to prostor za korupciju? Odnosno da se ubacuju firme koje su podobne nekima? Pa to sada treba da se vidi da li je to tako. Ja mislim samo da možda više... Da li je to mehanizam gde postoji prostor? Pa vi u svakom delu možete da nađete mehanizam, bar ja tako mislim. Je vama to sumnjivo? Pa dobro, da li mi je sumnjivo, nisam policija, ali ja bi to sekao, naravno. Za veliki broj podizvođača angažovanih bez tendera niko nije odgovoran. Adekvatna kontrola ne postoji. Cena kilometra je uvećana, dok se rokovi za završetak puteva uporno probijaju. Zbog neadekvatne kontrole moguće je da situacija na terenu danas izgleda ovako. Na deonici Grabovnica-Grdelica, dugoj samo 5,6 km, angažovano su čak 23 podizvođača. Na deonici Grdelica-Caričina dolina, dugoj 11,8 km, angažovano je 35 podizvođača. Deonica Caričina dolina tunel Manojle duga je 14,3 km, a broj angažovanih podizvođača je čak 49. Na deonici koridora 11 od Ljiga do Preljine, dugoj 40,46 km, radi 101 firma, sve angažovane bez tendera kao podizvođači. Ovo su neke od deonica koridora 10 i 11 na kojima je angažovan veći broj podizvođača od broja kilometara puta koji se gradi. Svaki veliki projekat u Srbiji prate obećanja da će se zaposliti domaće firme i radna snaga. Angažovanje na nekom poslu koji finansira država za mnoge firme je pitanje opstanka. Međutim, koje će firme dobiti priliku da rade, odlučuje se bez tendera i bez adekvatne kontrole. Tako ne postoji garancija da će biti angažovane najbolje firme po najnižoj ceni. Uvođenje podizvođača bez tendera mehanizam je koji prema istraživanju Insajdera opstaje uprkos promenama vlasti. Vi kao jedan ozbiljan novinar morate da razmišljate malo, isto kao i ja. Pa znam sad ja, ako sam ja sad među vama najstariji, ja sam sad odgovoran za sve što je zašalo od druga Tita pa vamo. Ja prihvatam tu odgovornost. Ja prihvatam. Ali dajte da malo razmislimo šta... Odgovornost mora bude konkretna. Izvinite, šta bi bilo da smo mi rekli, pa dobro, ajde sada da vidimo da idemo po kako to ide, pripremu, pa ni danas ne bi krenuli. Mi smo pripremili novu metodologiju gde više neće biti slučaj, znate, da neko potpiše ugovore, da ih ne realizuje, da mi na kraju saznamo kao ministarstvo da li je nešto dobro ili nije dobro. To automatski znači da neće moći da radi ni jedan podizvođač koji ne može kvalitetno da uradi svoj posao. I bivši i sadašnji ministri zaduženi za gradnju puteva navode da su Koridori Srbije ili bilo koje drugo državno preduzeće ili institucija koje je država imenovala kao investitore dužni da kontrolišu sve u vezi sa realizacijom ugovora koji su potpisali, uključujući i izbor podizvođača. Takva kontrola u praksi ne postoji, a stotine firmi angažovano je bez jasnih kriterijuma na najvećim poslovima koje finansira država. I odgovornost, da odmah kažem, za to nose i Koridori Srbije i javno preduzeće Putevi Srbije. Ako se to dešava, ja nisam siguran. To su zvanični podaci. Pa dobro, ja ne znam. Da li vi mislite da je to sporno? Pa ne možete, pazite, podizvođači su potrebni. Negde su podizvođači potrebni. Niko ne kaže. Naravno, ali izvođač, glavni izvođač je dužan da prezentira investitoru, investitor mora se složi i onda se bira podizvođač. To je tako bilo uvijek. Ne može niko sam da uradi to. Ne može izvođač da bira podizvođače ako je u tenderskoj dokumentaciji dao, sada ne ulazimo u te detalje da ne zamaram ljude, ako je u tenderskoj dokumentaciji dao tačno naveo posla koji će onda raditi. Kad govorite generalno o podizvođačima, na svim deonicama od prvog dana kada izvođač dobije posao, dakle neka kompanija, tog trenutka on uvek uzima veliki broj raznoraznih podizvođača. Neko mu nabavlja nešto za most, neko neke raznorazne stvari, neki su samo izvođači, neki grade i tako dalje. Ali tu nema nikakve kontrole. Ni ko se uzima, ni kako se uzima, ni... Koridori su dužni, dakle investitor. Dakle, onaj koji investitor je dužan ne da da odobrenje, ali da da ili listu dobrih podizvođača, ili da se eventualno možda ne saglasi sa nekim podizvođačem za kojeg smatra da ne može da uradi posao. Državno preduzeće Koridori Srbije osnovano je 2009. godine tako što je posao izgradnje puteva izmešten iz javnog preduzeća Putevi Srbije. Na zvaničnom sajtu Koridora Srbije stoji da su odgovorni za izgradnju i završetak radova na deonicama koridora 10 i 11. Dok je njihova nadležnost za koridor 10 jasna, dolazi do zabune kada je reč o koridoru 11. Deonice na ovom koridoru grade se iz kredita od Azerbejdžana i Kine. Potpisnik ovih sporazuma je Vlada Srbije, a u koridorima Srbije navode da je investitor u ovim slučajevima Ministarstvo saobraćaja, građevinarstva i infrastrukture. Vršilac dužnosti direktora Koridora Srbije Dimitar Đurović odbio je intervju za Insider uz objašnjenje da to državno preduzeće kao investitor ugovor potpisuje sa izvođačima koji samostalno biraju podizvođače. Koridori Srbije dužni su samo da utvrde listu uslova koje su izvođači dužni da poštuju prilikom angažovanja podizvođača, ali to nije nikakva garancija da će za neki posao biti izabrano najbolje i najjeftinije preduzeće. To potvrđuje Ratomir Todorović, direktor Planuma, jednog od najvećih građevinskih preduzeća u Srbiji. Ova firma je angažovana i kao podizvođač stranih firmi izabranih na tenderu, a zatim je Planum birao svoje podizvođače. On je u intervju za Insider bez ograničenja rekao da postoje različite želje prilikom angažovanja podizvođačkih firmi, ali nije želeo da ulazi u detalje. Uglavnom je to ekonomski se vodi računa, bar mi. Znači nama teško da može baš neko mnogo da nametne. Valjda zato nismo ni popularni što odbijamo mi takve zahteve, najčešće. Koga ste odbili? Koju firmu ste odbili da uzmete za podizvođača? Bilo je mnogo od tih sa vlasnika mašina, prevoznika raznoraznih. Uglavnom je tu, ako smo odbijali smo takve za koje znamo, recimo da već smo radili sa njima pa nismo zadovoljni. Krajem 2014. godine Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture predstavilo je crne i bele liste putarskih firmi. Ideja je bila da firme koje su se našle na crnoj listi ne mogu da učestvuju na državnim projektima. Tada se na beloj listi našlo 327 firmi, a na crnoj 213. Neki od kriterijuma za formiranje crne liste su angažovanje radnika na crno, dugovi prema radnicima i poreska dugovanja, ali i loš kvalitet radova. Jasno stoji da pri svakom izboru, bilo izvođača, bilo podizvođača, su dužni na javnom pozivu, kako god, svako je dužan da pogleda crne i bele liste koje se nalaze zvanično na svaka 2 meseca na sajtu Ministarstva saobraćaja. I da kada vidite kompanije, znači koje su na beloj listi, to su kompanije s kojima možete da radite. One koje su na crnoj su kompanije sa kojima trenutno nema problema. Ispostavilo se međutim da ni ovo nije bila dovoljna garancija, kao ni spisak uslova za podizvođače koje je utvrdilo preduzeće Koridori Srbije, koji su prilikom angažovanja firmi dužni da vode računa o crnim i belim listama ministarstva. Propusti se dešavaju prvenstveno prilikom angažovanja dobavljača, firmi koje se bave transportom i kooperanata, pokazalo je ranije istraživanje Centra za istraživačko novinarstvo CINS. Među podizvođačima se primjera radi našla firma Vrba koja nije objavljivala finansijske izveštaje, iako je to bio jedan od uslova koje su postavili Koridori Srbije. Podizvođač je bila i firma Nova Zemlja koja nije imala nijednog zaposlenog. Prema spiskovima podizvođača koje je Insider dobio od Koridora Srbije i od nadležnog ministarstva, među firmama koje su kao podizvođači angažovani na više deonica koridora 10 i 11 su firme Geosonda i Fairbuild. Ove firme povezuje isti vlasnik Radule Đoković. Mediji su u julu 2014. godine pisali da je uhapšen zajedno sa nekoliko službenika grada Beograda. U ovom trenutku nije poznato šta se desilo sa istragom, a novinari Insajdera još nisu dobili odgovor od tužilaštva. Prema pisanju medija, gradski službenici osumnjičeni su da su na tenderu odbacili najjeftiniju ponudu Energoprojekta, uz objašnjenje da je neispravna. Prihvaćena je drugoplasirana ponuda Fairbuilda, koji samoinicijativno odustaje od posla i čak gubi bankarsku garanciju. Posao je dobila treće plasirana firma, Hydro Technica, Hydro Energetica. Rok za završetak ovog projekta bio je 2 godine, a završen je tek za 7. Prema pisanju novosti, policija je sumnjala da je gradski budžet u ovom poslu oštećen za 10 miliona evra. Na pitanje novinara Insajdera na koji način su angažovane firme Geosonda i Fairbuild, imajući u vidu da nije bilo tendera, dobili smo odgovor koji su potpisali direktori ovih firmi, a u kojem se navodi da firme imaju dugogodišnje iskustvo, brojne i značajne reference. Tokom izgradnje koridora 10 i 11 više godine unazad dobijali smo pozive više izvođača i podizvođača da dostavimo ponude za izvođenje građevinskih radova. Odazivali smo se na pozive i davali ponude za grupe radova iz delokruga Fairbuilda i Geosonde fundiranje. Nakon davanja ponuda obično su sledili pregovori oko korekcije cena i definisanje uslova izvođenja radova. Naravno, prethodno je trebalo ispuniti zahteve investitora i glavnih izvođača po pitanju opremljenosti, finansijske sposobnosti i posebno iskustvo u izvođenju građevinskih radova. U javnosti se dosta govorilo o tome kako je u posao gradnje puteva ušao Zvonko Veselinović, poreklom sa severa Kosova, poznat po tome što su ga međunarodne snage sumnjičile kao glavnog organizatora barikada 2011. godine. O tome kako je Veselinović stekao kapital, između ostalog i trgovinom naftom, Insider se bavio u serijalu Patriotska pljačka. Protiv Veselinovića vođen je postupak pred specijalnim sudom zbog protivpravnog prisvajanja kamiona od Hypo Alpe Adria Leasinga, ali je oslobođen optužbi. Na jednoj deonici angažovana je firma Inkop. Ovu firmu je od prethodnog vlasnika u februaru 2013. bez ikakve nadoknade formalno preuzela sestra Zvonka Veselinovića. Zvonko Veselinović je u kratkom razgovoru potvrdio za Insider da on rukovodi firmom Inkop. Navodi međutim da svoj deo posla završava u roku, bez zahteva za dodatnim isplatama. Na pitanje da li je blizak Srpskoj naprednoj stranci, kako se to navodilo u javnosti, Zvonko Veselinović kaže da jeste, ali da je pre toga sarađivao i sa predstavnicima prethodne vlasti, posebno u vreme postavljanja barikada na severu Kosova. Inkop je angažovan na deonici od Lajkovca do Ljiga, dužine od oko 24 km, koje se radi iz kineskog kredita, a angažovana je kineska firma Shandong High Speed Group, a gde je ministarstvo investitor. Kineska firma kao podizvođača angažuje Energoprojekt niskogradnju, čiji je najveći vlasnik država. Energoprojekt kao svoje podizvođače angažuje konzorcijum firmi Inkop, Nucleus i CNLC. Koje preferencije imao, evo, konkretno Zvonko Veselinović, koji je tek ušao u tu industriju, ako se ja ne varam? Da vam kažem nešto, ja znam da je on radio na kineskoj deonici i znam da je od tih, ne znam, 10-ak ili nešto malo manje podizvođača koji su radili izgradnju puteva. Ja sam išla u obilazak noćne deonice. To je bila deonica između ostalog koja se najbrže radila. Mislim, kako god vi poređali rezultate i pogledali, vi možete kažete, ok, to je radio, a za mene je tu izvođač Energoprojekt. Koga će Energoprojekt da izabere? To mene manje, ja čak nemam ni uplivu, to ja to ne mogu ni da vidim. Ako taj izvođač Energoprojekt ne uradi svoj posao, onda ja moram da tražim da se skloni iz takvog posla. Bilo ko, da li je to Energoprojekt ili to 1 ili 5 nekih podizvođača koji rade. Na koji način Energoprojekt bira svoje podizvođače, konkretno na koridoru 11, kako ih je birao? Pa uvek, ne samo na koridoru 11, biramo podizvođače prema njihovom poslovnom kapacitetu, finansijskoj stabilnosti i opremljenost ljudskim i ostalim resursima neophodnim za realizaciju posla. Konkretno na koridoru 11 mehanizacija i raspolaganje određenom mehanizacijom je dominantan preduslov da izaberemo podizvođača i shodno tome mi smo izabrali jednu grupaciju od 3 podizvođača koji su zajedno međusobno povezani u konzorciju, koji raspolažu svom neophodnom i potrebnom mehanizacijom za realizaciju radova koji su im povereni. A su oni jedini konzorcijum i jedine firme koje raspolažu mehanizacijom i potrebnim kapacitetima? Ne, nisu, naravno. Skupili smo mi ponude i od drugih podizvođača, ali je naša odluka bila i po ceni i po njihovoj opremljenosti da izaberemo baš ove koji sad rade sa nama već protekle više od 2 godine. Možete da kažete, ponudili su najnižu cenu? Da, ponudili su najpovoljniju cenu i najbolje su ispunjavali sve kriterijume potrebne da budu podizvođači. Da li vam je neko iz države tražio da uvedete u posao firmu Inkop? Ne, niti može od mene ili bilo koga u Energoprojektu da traži neko, niti je bilo zaista takvih pokušaja. Mi sve vreme, jezda je država, istina da je država veliki akcionar Energoprojekta, ali takvog mešanja nema u Energoprojektu, u naš posao. Mi 25 godina, od kad je država, da kažem, u krizi i sve, radimo sami. Ja bih čak rekao da mnogo veću korist od našeg poslovanja ima država nego mi od države kao akcionara. Na koridoru je angažovana i firma Granit Peščar, u kojoj Inkop i firma Nucleus imaju najveći broj akcija, ukupno nešto manje od 50%. Firma Nucleus bila je jedan od kupaca uglja iz Kolubare. Prema ranijem istraživanju Insidera, pravo na kupovinu uglja iz ovog rudnika koji je deo EPS-a imale su povlašćene firme, koje su ga zatim prodavale na tržištu po mnogo većim cenama. Vlasnik firme Nucleus je bivši član opštinskog veća i funkcioner Nove Srbije, Vladimir Jevtić. Upravo je lider Nove Srbije, Velimir Ilić, 2013. godine potpisao ugovor sa kineskom firmom Shandong, a ugovor sa podizvođačima potpisan je pred kraj njegovog mandata 2014. To nisu jedine firme koje su radile sa Kolubarom, a koje su zatim angažovane bez tendera na izgradnje koridora. Na spisku podizvođača je firma Laketa Lazar, koja je prema ranijem istraživanju Insidera dobijala različite poslove u rudarskom basenu Kolubara. Vlasnik firme Lazar Laketa hapšen je u okviru istrage tužilaštva u vezi sa nezakonitim iznajmljivanjem mehanizacije Kolubari. Na koridoru je angažovana i NL Gradnja u vlasništvu porodice Živojinović iz Lazarevca. Vlasnik 50% ove firme je Nenad Živojinović, funkcioner SPS-a u Lazarevcu, a koji je takođe privođen u istrazi o zloupotrebama u Kolubari. Angažovana je firma Devix u vlasništvu Vitomira Dimitrijevića, jednog od optuženih za zloupotrebe u Kolubari. Da li vi mislite da je činjenica da izvođači sami biraju podizvođače, da koridori kažu mi nismo odgovorni, to rade izvođači? Da li vi mislite da je to prostor za korupciju? Odnosno da se ubacuju firme koje su podobne nekima? Pa to sada treba da se vidi da li je to tako. Ja mislim samo da možda više... Da li je to mehanizam gde postoji prostor? Pa vi u svakom delu možete naći mehanizam, bar ja tako mislim. Ako hoćete nešto da uradite pogrešno, ako nema dovoljne kontrole, to može da se desi. Ali isto tako mislim da kada imate određeni ugovor i kada imate rok kada to morate da uradite, ako ste investitor, vi morate to da kontrolišete. I ako postoji neka od kompanija koja ne radi svoj posao, ta kompanija ne može više da... Znači, mora da se sklanja iz tog posla, da se možda uvodi neka druga koja je podizvođač, koji posao može završiti. Milutin Mrkonjić bio je ministar zadužen za izgradnju infrastrukture tokom 90-ih, ali i posle 2008. godine. U intervju za Insider bez ograničenja kaže da nikada nije bilo političkog uticaja prilikom izbora firmi, posebno kada je reč o poslovima koji se rade iz međunarodnih kredita i kada se tenderi raspisuju po standardima kreditora. Ja čak nisam uspeo da nateram neke firme, strane, upravo zbog onog što ste rekli, da uzmu naše preduzeće da rade. Ne znam da li to bio aktor, ali nekoliko firmi je te bilo. Gde sam pokušao da i naše preduzeće uđu na neke poslove koji... To nisam uspeo. Onda više nisam to ni dolazim u to. Da li vi mislite da je to opasan prostor da političari ili bilo ko može da utiče na to ko će da dobije poslove na najprofitabilnijem poslu za državu? Pa čekajte, ako idu tenderi, tu ne verujem... Pa ja vam kažem, ne idu tenderi za podizvođače, to je mehanizam zloupotrebe. Dobro, to je novo. Vi meni otvorite novu perspektivu. Ne znam, ja pravo da kažem, ja to nisam doživio. Da je uspeh građevinskih firmi povezan sa tim ko je na vlasti, pokazuje to što su neke od njih naglo ostvarile uspeh, a posle promene vlasti potpuno prestale da rade. Najbolji primer je firma Interkop, koja je zabeležila veliki uspeh u vreme vlade DS-a i SPS-a. Interkop je tada uveden kao podizvođač na gradnji 2 mosta na severnoj deonici koridora 10, za koju su kao izvođači angažovane domaće firme. Pre toga Interkop 2009. godine bez tendera nasleđuje poslove velike firme InterMOST, koja je otišla u stečaj. Jedan od takvih poslova je izgradnja obilaznice oko Novog Sada. Posao su dobile firme Energoprojekt, u kojem je država najveći vlasnik, i firma InterMOST u vlasništvu francuske kompanije. Kada je InterMOST otišao u stečaj, Energoprojekt preuzima završetak posla, a istovremeno kao podizvođača uvodi firmu iz Šapca, Interkop. Insider se naglim uspehom Interkopa bavio još 2011. godine. Za izbor izvođača bilo je zaduženo javno preduzeće Putevi Srbije, na čijem je čelu i tada bio Zoran Drobnjak, koji je i danas vršilac dužnosti direktora. Energoprojekt je preuzeo radove sve da završi. do kraja. Onda je Energoprojekt uzo Interkop kao proizvođača. I šta je tu sporno? Nema ništa sporno. A šta je tu sporno, ne razumem? Ako i svaka firma ima... Sporno je to, gospodine Drobnjak, zato što se potpuno novi igrač koji ni u jednom trenutku nije bio u opticaju uvodi u igru na ovaj način. Zašto je uveden? Pa čekaj, mogo je Energoprojekt da uzme i Putevi Užicu, moglo je bilo što. Oni su ubirali koga će da uzme kao proizvođača, mi smo se kao investitori usaglasili. Moram ovako vas pitati. Dakle, u trenutku kad su dobili posao, kad je taj konzorcijum dobio posao... Molim vas, pa dozvolite mi da vam postavim pitanje. Dakle, u trenutku kada je konzorcijum InterMOST Energoprojekt dobio posao, je li se igde na bilo koji način pominjala kompanija Interkop? Nije, kako ima to veze sa tenderom? Dobro, nema veze. Kako ima veze s tenderom? Kad ste vi pitali mene da li je bilo tender, da li treba da bilo tender? Ja sam pitao da li je to preuzimanje dela posla ili poslova... Vi ste prvo mene pitanje pitali za tender. Ja sam rekao da ne treba tender. Znate li ko stoji iza firme Interkop? Ko stoji? Da. To je dobra firma. Dobra firma. Ja ni u jednoj od ovih firmi nisam bio. Ni u jednoj. 1700 firmi. Prema tome, samo da ta firma dobije posao. Zorane, daj da sad. Slušajte malo ministra u emisiji, pobogu, brate. Ministra uvek poštuje. Oko ovoga ostaje stvar njihove, tu je Zoran u pravu, njihove organizacije unutar preduzeća. Ne možemo mi da diktiramo sada ko će da uzme kog od izvođača. U emisiji Insider o finansiranju političkih stranaka objavljeni su zvanični izveštaji prema kojima je Interkop posredno preko dve manje firme bio finansijer Demokratske stranke. Firma Interkop, koja je veliku ekspanziju doživjela 2008. godine, upala je u finansijske probleme odmah posle promene vlasti 2012. godine. Značajne poslove na izgradnji i održavanju puteva dobijaju i firme Dušana Borovice. On je još sredinom 90-ih kupio mašine za izgradnju puteva. U vreme kada je Milutin Mrkonjić bio direktor Direkcije za obnovu zemlje posle NATO bombardovanja 2000. godine, Borovica je u okviru konzorcijuma RAST dobio prvu koncesiju za autoput dodeljenu u Srbiji, i to za izgradnju leve trake autoputa Beograd-Novi Sad. Zanimljivo je da se u zvaničnom izveštaju o finansiranju SPS-a iz 2007. godine Borovica pojavljuje kao donator stranke, koji je dao 500.000 dinara. Najviše komentara u javnosti izazvala je informacija da je Ljubiša Buha Čume 2001. godine ušao u ovaj posao kada je kupio mašinu za asfaltiranje i počeo da radi na putevima. Ljubiša Buha, tada poznat kao bivši šef Surčinskog klana, a kasnije kao prvi svedok saradnik u procesu protiv Zemunskog klana. On je ranije demantovao da stoji iza firmi koje grade i održavaju puteve. Istovremeno, dugo je bio jedan od retkih vlasnika najsavremenije mašine za reciklažu puteva hladnom metodom u Srbiji. Uvek se pojavljaju tu ljudi koji se nisu ranije bavili tim poslom i naglo ojačaju i onda odjednom propadnu. I to se uporno ponavlja. Od Borovice preko Čumeta do Đuraškovića, danas je Zvonko Veselinović vrlo uspešan u putnoj privredi, iako se ranije nije bavio tim poslom. Kako objašnjavate to? Je li to moguće? Mi smo posle 5. oktobra postali otvorena zemlja, demokratska zemlja, šta? Mi smo tržište potpuno liberalizovali. Šta je tu problem? Jer mislite da je moguće tako brz nagli rast bez političke veze? Pa ista stvar je s onim pitanjem što ste rekli malo pre, propala firma, pa propala firma, pa šta, Alpina ili ne znam koji još proaktor, pa šta? To se svuda dešava u svetu. Propadnu firme i mi na to treba da budemo spremni i da imamo odgovor za to, to se slažem s vama. Ali to je liberalna ekonomija. Kako je moguće da uvek ljudi koji su na neki način bliski vlasti ulaze baš u putnu industriju? Pa ja mislim da se dosta toga menja. Ono što mene može da zanima i što je meni jedini cilj i zadatak jeste da taj put bude gotov i da to bude u roku i u kvalitetu. Ako to nije, ja insistiram da se to menja. A kad vidim recimo ovu situaciju koju smo sad pomenjali da mi nemamo kontrolu, mi onda to takođe menjamo. Kako uvek dođemo do toga da imamo neke ljude koji su naglo uspeli u putarskoj industriji? Kako? Pa, verovatno uz pomoć vlasti. Mislim, ne mogu da drugačije tumačim, ali kao što vidite, svi su kratkog daha bili dosta. Ali to nije dobro za firme kao što su Energoprojekt ili Planum koje... Pa nije dobro, naravno da nije dobro. Koje već dugo postoje, imaju neku... Svi su oni imali velike apetite. Svi imaju, odjednom imaju velike apetite. Znači, svi narastu toliko da... Prvo da je to teško kontrolisati, drugo, nerealno je to. Znači, u vreme kad sve ide, ko sinusu ide, čas ima, čas nema, znate, poslu toga, onda teško je to održati poslu. I svi pomisle da su, eto, postali velika firma. Neke od firmi koje su danas angažovane na izgradnji koridora godinama imaju praktično monopolsku poziciju na još jednom velikom državnom poslu – održavanja puteva. Za košenje trave, čišćenje snega, popunjavanje rupa, privatne firme bez tendera od javnog preduzeća Putevi Srbije dobijaju milione evra. Kakva je kontrola urađenog posla jasno pokazuje stanje na putevima.